Šta u ovakoj saradnji dobija proizvođač jabuka, a šta dobija Srbija? U drugoj godini već, posle zasada, znači u drugoj godini, ako se ove godine zasada izvrši sledeće godine, rod će biti takav da može da pokrije troškove koji su neophodni za obradu takvog voćnjaka. U trećoj godini već se javlja višak sredstava, moram pod znakom navoda to da kažem, gde može da se počne da se otplaćuje kredit koji je angažovan za izgradnju voćnjaka. U četvrtoj i petoj godini apsolutno dostiže se pun rod u voćnjaku i znam da ću da vas iznenadim, ali mi verujte da je to tako, mi smo to ispitali i pokazali. Naš taj individualni poljoprivredni proizvođač ili malo porodično preduzeće imaće neto dobit od jednog hektara između 11 i 24.000 evra. Poštovani mediji, ja mogu da vam kažem da takav posao danas ne u Srbiji u poljoprivredi, nego u industriji poljoprivredi nema.